Gospodin Bojan Živković, ekonomista, informatičar sa nama i bira sebi srećnu kombinaciju pitanja. Sad da vidimo koliko je Deda Mraz doneo ta neka lepa pitanja, ali uopšte mislim da ove generacije bar sve znaju. Nećemo reći koje su to generacije. Prvo pitanje za tu generaciju kaže ovako. Ha, da li gospodin Voja prati Eurosong? Ove godine je pobedio jedan poprilično neobičan pobednik, a ko je ovogodišnji pobednik pesme Eurovizije, zapravo iz koje zemlje dolazi? Italija. Tako je, prvi poen Maneskin, I bang you. Ko je otkrio Ameriku? Vasco de Gama, Kolumbo ili Ferdinand Magellan? Kolumbo. Tako je. I treće pitanje, novčana jedinica u Japanu je... Jel treba neko ponuđeni odgovor? Jen, tako je. Eto, gospodin Voja sebi bira ovako lepo neku nagradicu. Samo da okrenemo da se ne vidi onako baš šta piše, ali sve su super. Tako da koji god izvučete, mislim da će vam se dopasti. Može? Šta piše tu? Na naslovnoj strani piše... Mama. Amibo, prodavnica veš. Tako je. Nagrada poklon paket. Jel znate gde su oni? U glavnoj ulici, lepo ćete ih pronaći i sve kvalitetno. Dakle, uživajte i možda sebe obradujete ili nekog vama koja je draga. Srećna vam nova godina. Hvala i vama. Sve najbolje. Aleksandra Stojić, 32 godine po zanimanju pedijatrijska sestra, a vidi se iz priloženog da je pedijatrijska sestra, bira sebi pitanja za ovaj nagradni kviz, ta pitanja ću ja da pročitam. Jao, što ti imaš pomoć, najvredniju pomoć imaš ti ovde, pogledaj šta je ove dečurlice. E, sad odgovaramo na pitanja. Prvo pitanje kaže, Đavolja Varoš nalazi se u blizini kog grada? Jel treba tri odgovora? Jel može da pomoć od tri odgovora? Može pomoć. Kuršumlija, Niš ili Vranje? Pa je to prvo Kuršumlija. Tako je, poen broj jedan. Idemo dalje. Pomaži mi, hajde. Irci za godinu dana. Kako? Irci za godinu dana. Najviše popiju piva, do. Čaja ili viskija. Da gaje, mama. Pazi, viskija, recimo. Da, viskija na prvom mestu, verovali ne, ali pivo na drugom. Tako da, i to je tačan odgovor. I imamo još jedno pitanje. Dobra. Sad ne znam da si bila, ali nikad se ne zna. Grad svetlosti je Pariz, London, Obrenovac ili Rim. O, lepo bi bilo, ali Pariz valjda. Valjda Pariz, tako je. Nadam se da ćeš uspeti da odeš. Nisam ti ništa pomogla, ali su ti tvoja dečica. Pa mislim na nju. Ali sada će ti pomoći da izaberu jednu nagradu. Jednu, evo ovu prvu koju je uzem. Hoćeš, uzmi kovertu. Uzmi tu prvu. Šta piše tu? Ajde, Lenči, pomozi. Šta piše tu? Evo ovako. Ne, evo ovde na naslovnoj strani piše. Piše. Pizzerija Turtles, nagrada, velika pizza. Velika, jel može pizza, deco? Ne volimo pizzu. Je, bravo. Ne volimo pizzu. Jel ne volite pizzu? Hvala. Molim, hvala vama. Pošaljem poljubac. Sreća vam nova godina. Hvala takođe. Nagradna pitanja izlači i Snežana Bijanić, 51 godina, inače po struci službenica. Snežana, vi baratate papirićima, pa sad srećno. Evo ova Deda Mrazova torbica, sad ću ja da otvorim ta pitanja i da vam pročitam. Kaže ovako, prosto kobasulj pitanje za mene. Kaže ovako, glavni grad Rumunije je, da li vam treba pomoć, tri opcije ili... Bukurešt. Tako je, prvi poen. Da biste probali sahir tortu, u koji grad morate da otputujete? Jel treba pomoć prijatelja? Pomoć tri odgovora, tri opcije. Mislim da znam, ali ajde malo pomoć. Ajde, Prag, Beč ili Rim? Beč. Tako je, drugi poen. Koji glumac igra Floyda u čuvenom filmu Nacionalna klasa? Draga Nikolić. Draga Nikolić, tako je, bravo. To je tri poena, evo imate i obožavaoce ovde na Gradskom trgu. Ali svaki trud se isplati, što će reći da birate sebi nagradu. Pogledajte šta ima sve ovde, izaberete sebi. Šta piše tu? Evo, pročitajte nam šta ste dobili. Parfumerija Bambino. Poklon paket. Kud ćete lepši? Jao, hvala vama. Pomaz za novu godinu. I Bambino. Deda Mraz je znao što vam treba. Divno. Srećna vam nova godina. Hvala, takođe sve najbolje.